Pozdrav svima ljudi, moje ime je Uroš Alivić I danas ću da vam predstavim još jedan squad builder, ali nemački squad builder. Imamo jednog prebrzog inform igrača I samo da vam kažem, izvinite zato što u par dana sam promenio dva tima, ja se izvinjam na tome, ali obećavam ovaj tim ćemo malo držati, znači stvarno izvinite. I sad ću da vam pokažem taj tim, to je nemačka liga. Kao što vidite imamo Aubameyanga, Lewandowskog, ovog Royce-a, Getze-a, Gundogan, Miller, Boateng, Benatia, Martinez I Lena na gol. Znači, ovo je naš tim. Sada sam bio u klubu, prodao neke igrače, malo zaradio nekih 22.000 I ja sam odlučio da s tim parama otvaramo pekove. Otvarat ćemo pekove od 7.500. Da mi ih puno otvoriti, nego ono, može nam se posreći. Idemo na prvi pek. Ajde, nešto dobro. Skip. Šta smo dobili? Ništa. E, ovo je CDM menja. Dobro, ništa, sve ćemo to da savujemo u klub. Idemo na drugi pek. Za treći pek morat ćemo da quick sellemo nekog. Ajde. Ništa. Ništa. Ništa u dva peka. Ništa. Dobro. Ajde. Posljednji pek. Ajde. Na peku mislim u peku. Molim te. Sad mora nešto dobro da bude. Ako ne, onda sam džabe bacio pare. Da, džabe sam bacio. Kao I uvek. Ništa. Nema vez. Sad ćemo, na primjer, ako, ono, jednu utakmicu dodiramo. Čisto nisam ja testirao tim, znači, ono, baš sam, ono, uzbuđen zbog tima, zato što imam inform igrača, vidite. Aubameyang, kako to dobar igrač. I koliki mu je pace, 96 pace ima. Pritrčava, šta je ovo? What? Što se dešava? Zašto ne mogu da igram? What the fuck? Ne znam šta se dešava, da ovde fali jedan igrač. Izvinjam se mi na reakciju, ali stvarno, onda baš sam se iznervirao kundi zbog ovoga. Znači, ono. Imaju pun fitness, to želim da vidim. Ajde, da nas se posreći, igramo Bundesliga protiv Bundesliga. Evo, da li će odmah biti gol? Neće. Ajde, Royce. Znate koliko je platio Royce-a? Znači, dao sam za njega 8.000. Znači, on je nije dobar, nego je odličan igrač. Jedan od mojih omiljenih igrača. Znači, mnogo dobar. Bar im ja tako mislim. Znači, za 18.000. A, znate kako je to dobro. Znači, možete baš dobro da nađete cenu neku dobru. Ali to je samo taj bio 18.000, inače svi su ono po 19, 20, neki čak I više. Isto tako dosta igrača se zio, baš za malu cenu, čekajte da vidim koga još. Da, Aubameyang užao sam za nekih 80 I nešto hiljada by now. Ima isto I on jeftino da se. Onda, ko je tamo još? Lewandowski. Da, I njega sam isto jeftino. Dobro, mislim, dobro sam prošao, mislio sam da neću imati pare ni za šta, ali... Tako da... Ajde sad, Aubameyang, korner. Ajde, neće sva da šutiraš odatle. Ne verujem.
Ne verujem da stanu šutiraju. Da vam napomenem jednu stvar, znači imam 4 subscribera, sam već nekih 4-5 dana, znači vama to nije ništa, ali meni je puno ti subscribera, zato vas molim, ko pogleda ovaj video, ako vam se svidi, naravno, lajkujte ga, pogledajte i ostali, imam ih 3, ali bit će ih još. Znači, molim vas, ako vam se sviđa i sve to, nemojte da vas mrzi, samo pritisnite to jedno dugme, nekima to puno znači, znači, stvarno. Ja sam počeo, imao sam 4 subscribera i još imam 4 subscribera. Znači, nije da se ja žalim, nego vam samo kažem da me puno znači, ako vam se sviđa, nemojte da ne lakujete. Lajkujete to i subscribe-ujete. Nemogu, gubim 2-0. Jeleno proglašen za najbolje golman na YouTube, imio 2 gola. Dobro, mora da primi gol, ali kako ovi drugi ne daju. Ja ga zovem, on ga je Tost. On je Dost, ali ja ga zovem Tost. Već si šli minut, opa, Boateng ima žuti karton. Ajde, do Getsa, on do Millera, gdje je Miller? Ajde, ajde, molim te, znači molim te. Što se sad desilo? What the fuck? Da, ljudi, moram da vam kažem još jednu stvar. Znači, vjerojatno ću da uplatim coinse, vjerojatno, pa ćemo da otvaramo pekove dok ne dobijemo nešto dobro i ne povratimo te pare. Ne znam koliko ću da uplatim stvarno, ali ono, jedva čekam. Jedva čekam. Pa možda pravimo i neki dobar tim. Ne znam. Možda dobro Bena. Ja sam onako sebi u glavi ono, skonto da ću da sastavim sad ovaj tim i sad kupim pare. Dovedem neki form igrače, timov da season i tako. Glupo mi je više da imam samo obične. Ništa ljudi, pukli smo 2-0, znači ne mogu da verujem. Da, ne veze. Nas neki drugi put posljedeći. Ovo je samo bio test tima. Ću da popravim šta ne valja, daću nekima trening. Evo vidite još jednom. To je taj tim. Znači, dobri su igrači, nisu loši. Ono, ipak ona engleska liga bila je najbolja koja može se sastaviti. Bar, znači, svi oni ekstra igrači. I zato što još imam, ne znam da li, ako Aubameyang u ovom inform skoči cena na nekih 100.000, da prodam ja opet ovaj tim, pa da kupim Ibrahimovića i neke tamo iz engleske lige, Lacazette-a i tako te neke dobre. Lavezija, Cavanija, Matuidija, Lukasa, ne znam da će to biti neka baš ekstra ekipa, ali neću od Ibrahimovića, tako da ono. Hvala vam svima što ste pogledali ovu epizodu, kao što sam rekao, ako vam se svidi epizoda, lajkujte, šerujte, bacite subscribe ili komentar i mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!